mama i čerka, je li tako? Tako je. Je li prvi put učestvujete na raftingu? Prvi put. Prvi put. Kako ste se provele? Jako lepo, uzbudljivo, voda je malo hladna, ali pri samom ulazku, posle već kad krene adrenalin i spuštanje, već se navikneš na temperaturu, pa je lepo. Kako je bilo tebi? Meni je bilo super, malo sam se izudarala, dobro je, podnošljivo je, ali ovako bilo je stvarno super. Jeste iz Pirota? Nismo iz Pirota. Porekla mi jesam iz Pirota, živimo u Pančevu, ostane smo kod roditelja. Odlično. I eto, da vam ostane u sećanju ova poseta Pirotu, makar i zbog ovog raftinga, je li tako? Tako je, baš svakako. Tako.